Poštovana publika, dobro večer i dobrodošli na tribinu u krupnom planu na kojoj je naš gost večeras, izuzetni glumac Radovan Raša Vujović. Raša, dobro večer i dobrodošli, veliko je zadovoljstvo što ste večeras sa nama i što ćemo moći pred publikom da čujemo, da nas proverite kroz deo svog profesionalnog puta i da nam kažete koje su bile ključne ličnosti i događaje u vašoj briljantnoj karijeri. Još uvijek važite za mlado glumca, toliki niz upečatljivih uloga i jedinstveni stav i publike koje vas obožava, te iskaz kritike koje vas ceni, a pogledajte kolege što nije došlo uvijek važno. Prema što, nego što čujemo kako ste vi to postavljeno, da krenemo od početka, od vašeg ministra, od rastanja. Vi ste čuli smo i ovom kratkom filmskom portretu sa 17 godina upisali glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu i da čujemo najpre kako ste odrastali, šta vas je interesovalo i šta vas je ono što je najvažnije opredelilo da se upišete na to, da izaberete glumu, da se tome posvetite, da to postane vaša profesija, da se time bavite, a pokazalo se da je to pravi iskaz. Pre svega dobro večer svima, hvala na pozivu i drago mi je što sam ovde. Odrastao sam u Užicu kao i u svakom drugom malom gradu, mislim, kada sada pogledam na to vreme ne bih ga menjao ni za što drugo, ni za kakav Beograd ili bilo što slično, mislim da je to i vreme, a i prosto mesto, Užice kao jedno, uslovno rečeno, provincija, mali grad u Srbiji, jako lepo za odrastanje. Koje bezbrižno oslobodni ste, znate sve, družite se, postojala je bliskost među ljudima, komunikacija, igrali smo se svi zajedno, ja sam odrastao, tu su bila dva solitera u našoj ulici, najnormalnije je bilo da poslušam nekog iz drugog solitera u prodavnicu ili tako nešto, svi smo bili kao neka velika porodica, osnovno rečeno, svi smo se znali, svi smo se družili. Kasnije, pred kraj osnovne škole, u moje osnovne škole Dušan Jerković u Užicu je otvorena škola glume koju je držala glumica Tanja Jovanović iz Užičkog pozorišta. I ja sam se još par drugara odlučio kao eto, neku van nastavnu aktivnost, pošto nismo nešto išli na fudbal ili neke druge sportove, nije ni bilo puno opcija u Užicu u tom trenutku za neke aktivnosti van škole. Odlučili smo se da kao krenemo malo da se zezamo, družimo, bilo je tu i neki djevojčica, to su bili, mislim, da kažemo, najjači motiv iz kog smo krenuli u tu školicu. I sve to bilo onako zanimljivo. Igrali smo se, družili smo se, sve bilo nekako opušteno i uzbudljivo na neki način, da razne neke vežbe, igrice, improvizacije itd. I onda je došlo bombardovanje. I sve stalo. Bila je velika pauza itd. Onda sam upisao gimnaziju u Užicu. I ta školica je nekako morala da promeni mesto, ja sam sad iz osnovne škole prešao u srednju školu, nekako sam izgubio tu korak sa tom školicom koja je postojala. Međutim, posle prve godine i u drugoj godini moj stari brat, Predrag, koji je tada već bio na fakultetu u Beogradu, me je nekako podstakao da pokušam da upišem FDU. To je meni nešto ostalo kao zanimljivo i dopadalo mi se da se time bavim. I ja sam tako bez mnogo nekog razmišljanja kao dečak od 16 godina se odlučio kao aj, evo, spremat ću se za prijem. I krenuo sam da se spremam za prijem, međutim, u tim godinama pubertet i sve drugo mi je bilo preče nego da se nečim ozbiljno bavim, da idem na neke časove i da se spremam i da učim neki tekst ili bilo šta vezano za školu i uopšte za tu nekako strogu strukturu kako jeste u gimnaziji itd. I onda sam odustao. Međutim, imao sam sreće da je te godine prijemljen umjesto da bude u junu, kao što je svake godine, iz nekog razloga je pomeren na septembar te godine. Valjda da svi studenti prvo upišu neki fakultet, pa tek onda u septembru da probaju FDU, da prosto daju đacima, odnosno budućim studentima, opciju da se osiguraju nekim fakultetom, ako slučajno ne prođu na FDU. I kad sam to saznao, onda sam rekao, ajde, kao sad već imam vremena, ne radi ništa, raspust je, mogu da se time, da se malo posvetim tome, da se ozbiljnije pozabavim. I uz pomoć Tanje, i naravno kuće sam sad vežbao, sam pripremio nekakva vloga i test. Koji su to bili
Sad ja, teško da se, znam da sam za komediju radio Dušana Kovačevića Kontejner sa 5 zvezdica, da je iz dramskog monologa bio iz Gale Baja Čakoljevog, a recitaciju ne mogu da se setim, mislim da je bila neka pesma od Radeta Šerbeća ili tako nešto, naravno se je to Tanja izabrala za mene, a da niti sam mogao da razumem nešto od tog štiva koje sam čitao i pripremao, mislim kao jedan klinac bez ikakvog životnog iskustva, niti sam imao bilo kako literaturu pročitam za sebe, ništa, znamo kao jedna tabula rasa. Pojavio sam se na prijemnom i prošao sam uži krug. To ne bilo onako, ha, okej, sad imam već ozbiljnije šanse, pošto je prošao nas, recimo, 30-ak od 3.500, mislim, ljudi ili ne, sad slagao. Pa, uvijek je veliko interesovanje. Da, možda nije to, možda nisam njelo pitanje, ali je bilo veliki broj ljudi. I prošao sam uži krug i onda sam tako nekako spontano došao do užeg kruga i uži krug je bio baš na moj rođendan 8. septembra. Pogodilo se da položim uži krug, tad sam ja punio 17 godina i položio uži krug i upisao... Baš taj kolon za rođendan. Da, da. I upisao FDU sa eto, punih 17 godina. Zapravo nisam bio ni svestan šta mi se dogodilo. I tek godinama kasnije, negdje u početkom 30. godina sam zapravo shvatio da sam u celu priču ušao bez mnogo razmišljanja, nisam nikad razmislio da li je to čime želim da se bavim, da li postoji još neka druga opcija. I u tom nekom periodu sam se malo preispitivao da li je trebalo krenuti nekim drugim putem, da li se to sve meni desilo više nego što sam ja nekako odlučio time da se bavim i aktivno radio na tome. Ali onda sam opet nekako došao na svoje i pronašao i zadovoljstvo i lepotu i sa nekim zrelim stavom sagledao svoj posao i naučio da cenim na jedan drugi način. Kao što je reče poznati pesnik, ima neka tajna veza. Moguće, da, moguće. Bili ste u klasi između ostalih sa Nikolom Rakočevićem, sa Kalinom Kovačević i sa mnogi drugim poznatim danas glumcima. Kako je izgledalo to? Kako se sećate vremena studiranja? Sećam se kao Nikola je godinu dana stari od mene, znači on je upisao isto posle treće godine. Još jedan kolega sa klasnim Uroš Đurić je upisao posle treće godine, Kalina posle treće godine. Svi smo bili mladi i svi smo bili klinci. Svi smo nekako bili, uslovno rečeno, kada... Meni je nekako u školi uvek bilo teško. Mislim, nije bilo teško da učim, ali cijela ta strogoća i nekako taj način predavanja koji je bio nekako suvoparan, nezanimljiv. Nastavnici nisu mnogo činili da nama to štivo i gradimo nekako približno na neki način. Uvijek mi je bilo dosadno, uvijek mi je bilo teško. Onda kad sam otišao na FDU, stvarno sam se osjećao kao pušten slanca, nema više zapravo nikakve prave obaveze, nego sam redao fakultetu koji ima jako zanimljive časove, uzbudljive, zanimljive profesore, bavio se nekim stvarima koje su mi onako bude i radoznalost i znatiželje. Nisam uopšte to doživljavao kao fakultet, nego zapravo kao jedno mesto gde svi igramo, družimo i radimo nešto što nam je svima zanimljivo. Tako da, to vreme na fakultetu je bilo super, mislim, 8, 9, koliko mi se bilo 10, to je klinaca na klasi koji se zezaju, druže, uče. Mislim, jako, jako lepo, jako lepo period. Ko je posebno uticao na vas od profesora? Od profesora? Recimo, Ferit Krajica mi je predavao scenski pokret sa svojom tada asistentkinjom Marijom Milenković. To je bio jedan predmet koji mi je bio jako zanimljiv. Uopšte, naći način da kroz telo glumac može da pokaže nešto što želi, da je telo jedno od sredstava da glumac ima izgled, glas, telo itd. To mi je bio jako zanimljivo i profesor Radovan Knežević na dikciji. Tu sam isto retroaktivno malo shvatio celo to gradivo i uopšte značaj dikcije i koliko je govor jako bitno sredstvo za profesor i kada time nekako vlada i ima sreću da ima dobru artikulaciju ili kad radi na tome i kada nekako uspe da te stvari s nekog tehničkog stanovišta osvoji, da onda mu prirodnost na sceni lakše dolazi, lakše može da govori, lakše može da izdrži predstavu i tako neke stvari. Od Race Kneževića sam, mislim, dosta naučio o tome kako se govori poezija, ona s njim smo radili te pesme.
na časovima, jer neko na lep način govori o tome, uvijek to nekako lepo da analizira, da nam približi na pravi način, da nam dočara šta je zapravo bitno kada se radi tako način. Nisu slučajne one nagrade za fotografa. Eto da, svakako je Ranca jedan od zaslužnih što se to desi. Na drugoj godini, dakle sa 18 godina, snimili ste prvi film. To je bio studentski film, da, to vjerojatno piše u MDP-u, ali to je bio kratki studentski film. Koliko se iskreno načinom slabo sjećam, pošto posle svašta usledio, ali da, to mi je bilo prvo neko iskustvo pred kamerami. Moram da priznam da sam ja mnogo ranije stekao iskustvo u pozorištu, tu sam se mnogo ranije osjetio na svom terenu nego pred kamerom. Pred kamerom mi je trebalo neko vreme i da prosto radim i da sam nekako shvatim kako to treba da izgleda, pošto je to potpuno drugačija disciplina od pozorišta, a na fakultetu se uglavnom rade vežbe vezano sa pozorištem i sa scenom. Ni tada nismo imali glumu pred kamerom, niti bilo šta slično što je moglo da nas pripremi za neki, za neki budući rad na filmu i televiziji, nego se svako oslanja na neku svoju intuiciju, talent ili na to što je njegov lični glumački izraz bliži kameri nego pozorišnoj sceni i tako. Meni je trebalo neko vreme da se malo prilagodim kameri, mnogo brže sam to uradio u pozorištu, što mi neko došlo prirodno. Kako to izgledalo u pozorištu? Mislim, ja sam imao sreću da sam rano, već u drugoj godini dobio prvu ulogu u pozorištu, u predstavi Pogled u nebo u Zvezdara teatru sa Vojom Brajevićem i Cukajlovićem. I znači, sedim dosta puta smo igrali tu predstavu, ali ja sam svako igranje, pošto imam samo početak i kraj, kad odigram prvu scenu, sam išao gore na poslednji redu, onda sam gledao cijelu predstavu, Voju i Miricu, kako to igraju zvečer i večer, godinama, i nekako sam kroz tu predstavu polako stekao prvo samopouzdanje, nekako sam se snašao tu na sceni i orijentisao gde, šta i kako, i onda su uloge jedna s drugom nekako dolazile. Iskustvo se samo slagao jedno na drugo i nekako je desilo se prosto samo od sebe da sam se navikao prosto na tu sredinu. Koliko je značajno kad se na početku karijere deli scena sa dvoje vrhunskih glumaca? Jako, mislim, meni je to bila velika škola, zato što je to prvo bila dobra predstava da Panjići njih dvoje koji su igrali i te dve glavne uloge. Milica na svoj način, Voja na svoj način. Jedna od stvari koje sam konkretno na toj predstavi naučio, Voja imao pred kraj predstavi jedan deo, jednu veliku scenu gde polako pije i postaje pijan i poslednji taj dio predstave, on igra celo, mislim, nekih 10-15 minuta, onako dosta pijan, što nije imao ovak zadatak u pozorištu i na filmu. I ja kako sam to gledao iz večera i večera i večera i večera, nekako sam uspeo neke stvari da pokupim, da ukradem, da ih iskoristim posle kada mi je to bilo potrebno, ali evo konkretno naučio sam na toj predstavi kako se igra pijanstvo na sceni. Od samog diplomiranja 2005. ste veoma angažovani, važite se jednog od najangažovanijih naših glumaca u svim medijima i odmah ste postali stalni član ansambla pozorišta Boško Buha, tu ste igrali raznovrstan repertoar i Petar Pan, Dragulj i mnoge druge uloge u značajnim predstavama. Koje su vam bile posebno dragocene? Moram da izvojim prvu predstavu koju sam radio u Buhi, to je Pinokio u režiji Milana Karadžića. Tu je na toj predstavi radila Marija Milenković, koju sam pomenuo da je bila asistent, profesor na scenskom pokretu i ona mi je dosta pomogla u tome da prosto napravimo taj lik drvnog lutka koji na kraju postaje dečak. To je bilo dosta fizički zahtevno, imali smo druge probe, radili smo na tome ovako dosta temeljno. I mislim da je zaista bila dobra predstava i da se sve njegov tekst je bio karakterističan i Milan je to super izražirao i bila je jako mlada postava glumaca, igra i Nikola i Nada Macankovića moje klase i Andrija Milošević i Sofija Jurečan i dosta nekih glumaca još iz Buhe. I to mi je onako baš draga predstava, to mi je prva glavna uloga u pozorištu, da išli smo i na festivale, bili smo uspešni i tako dalje. Posle toga izvojio bih sigurno predstavu Mandragola, koju ste pomenuli, i predstavu Dekameron,
koja je isto igrana u Buhi, ali je imala nekako kratak životni vek, ona je bila na večernjoj sceni. U tom periodu je otvorena i večernja scena Buhi. Možda zbog rekonstrukcije, pozorište? To je bilo ranije. Prosto, mislim da je ona nekako bila preozbudna za Buhu i za njenu večernju scenu, pošto su uglavnom na večernjoj sceni bile komedije. Tako da, eto, nekako nismo tu potrajali baš dugo, ali mi je bila jako bitna jer sam prvi put sarađivao sa reditkom Banom Đorđević, sa kojom sam posle radio još dva puta i prosto svaki put kada sam radio s njom, ja sam lično za sebe osvojio neki novi glumački prostor. Radio sam nešto za svoj razvitak što je meni bilo značajno. Tako da, to su neke predstave možda koje bih izdvojio u Buhi ako nisam nešto zaboravio. 2010. postajete stalni član ansambla Jugoslovenskog dramskog pozorišta, po mnogima najboljeg našeg pozorišta, koje ima izuzetan repertoar, plejadu vrhunskih glumaca, reditelja koji su tu angažovani i sijaset, naravno, nagrade i gostovanja i u zemlji, ne svega u inostranstvu, i tu igrate važan repertoar. Kako je došlo do prelaska u to pozorište, šta je bilo atraktivno kao što? Prva predstava koju sam radio u Jugoslovenskom dramskom je bila predstava Šuma u režiji Jagona Savina. On me je pozvao prvi put da dođem u JDP. I to je mi bilo 2006. ili tako nešto, 6. 7. mnogo pre nego što sam se zaposlio. Tu sam imao priliku zaista da radim sam. Ajde da kažemo, bardovima našeg teatra. To su bili direktna partnerka, je bila Ceca Bojković. Imao sam veliku čast i zadovoljstvo da igram sa Mrgudom, sa Mišom Janketićem, sa Vlastom Verisavljevićem. Pored toga bilo tu i mlađih glumaca, Đuričko, Boris Milivojević, nekog ću sigurno zaboraviti. Ali ovako za mene u tom trenutku ozbiljna ekipa, najozbiljnija i jako mi je drago što sam imao priliku da delim scenu sa Mrgudom. Jer on je zaista bio legenda glume što se mene tiče i jedan čovjek koga možda ne pominju toliko često. Mislim, dosta glumaca je u posljednje vreme nekako otišlo pa se sve to nekako izgubio u toj masi ljudi koji su otišli. Ali meni je to bilo veliko iskustvo i ogromna škola. Prosto Mrgud je bio, iako jedna stara škola, on imao besprekoran scenski govor, imao jednu prirodnost, nevjerovatno, jedan autoritet na sceni koji je meni kao dečaku, kao klincu od 21-22 godine u tom trenutku bio nevjerovatan. Obožavao sam svaki trenutak koji sam imao priliku da provedem sa njim na sceni. I posle te predstave su nekako krenule ovdje u JDP, da se nižu jedna za drugom, i onda je Cveja, pokojni Branko Cvejić, koji nas isto Hrvatski skoro napustio, on me pozvao i da pređem iz Buhe u JDP, rekao da je meni tamo mesto, da on smatra da ja treba da budem deo tog ansambla i nekako u tom periodu i nekog godina pre toga i nekog godina posle toga sam zaista dobio velike prilike u Jugoslovenskom dramskom. Igrao sam velike uloge i na Stupici, na velikoj sceni, sa najboljim mogućim glumcima u našoj zemlji i to su zaista bilo nekako najbolja škola za glumca, kada imate priliku da se na sceni oprobate sa najboljima, kao što su Blogovac ili Boris Isaković ili razni drugi, sad da ih ne nabrajamo. Sa najboljim režiteljima također. I sa najboljim režiteljima, sa između ostalih. Kukovski, Popovski, sa Egonom, posle naravno koji su tu drugi, Jagoš i razni drugi. Ali da, jeste to jako važan period kad se nekako formirate i u tom periodu je bitno da se od vas mnogo traži, da biste i sami videli dobro možete da dobacite i da idete. I raznovrstan, kao što smo pomenuli, repertoar razne epohe, šta vam najviše prije? Ne znam, volim i dramu i komediju. U jednom intervju ste rekli da više volite komediju i vaše generacije, možda ste nešto promenili? Komediju jako retko imam priliku da radim. Mislim da se kod nas, bar u JDP, ne rade tako često komedije ili bar na način da bih ja volao. Tako da kada dobijem neku komediju, onda
se radujem i nekako pristupam tome, kao što je, na primjer, u ovom filmu koji ste pomenuli. Tu sam prvi put dobio na filmu priliku da imam neki karakter koji je tako komičan i baš sam uživao. Ali volim klasiku, volim naravno i Šekspira, volio bih igram nekada Dostojevskog, to nikad nisam imao priliku da igram, ali klasiku u smislu velike pisce, velike tekstove, velike literaturu koja nekako predstavlja velike zahteve pred glumca i pred reditelja, a i pred publiku naravno da bi mogla da prati. Ali da, to je prilike. Sa mnogim od tih velikih predstava gostovali ste u inostranstvu i kako to je izgledalo i kako inostrana publika prima naše komade, kako reaguju, da li se razlikuju reakcije od naše publike? Pa razlikuju se, da, zavisi kako gde. Naravno, tu postoji jezička barijera ako gostujemo negdje gde se govori prosto drugim jezikom gde mora da se tituluje predstava. Ali ako je predstava dobra i ako je ona, ako je igranje dobro, onda ta energija pređe na publiku i publika uspe da isprati ono što se dešava na sceni, iako propusti neki deo teksta ili radnje. Igrali smo, na primjer, sa IDP-om smo išli u kinu dva puta, to je bio potpuni, kako kažem, nesporazum među nas i publiki, pošto nismo igrali predstavu. A sa strane su bila dva, kao video, dva ekrana na kojima je trebalo da ide titul. A funkcionisalo je tako što mi govorimo, a tamo za putom stoji jedan naš čovjek, koji kad mi kažemo repliku, da, znak jednom Kinezu, onda Kinez pritisne ono dugo i zamenja titul, tako da šta su oni čitali, odnosno na to šta su oni govorili, to sam i uvijek zna. Tako da onako mi nismo baš naišli na neke reakcije, naravno posle pauze bude jaka, ali nisam sigurno koliko su nešto razumeli i nisam. Ali zanimljivo je da sada iskreno, nekako u posljednje vreme, poslednjih 5 godina, možda i više, moram da priznam da se ta putovanja i gostovanja ne dešavaju više kao nekad. Nekad smo gostovali u Kolumbiji, u regionu i u raznoraznim zemljama. Naravno da, stavno, svaki godine si išlo u Rijeku na festival ili u Zagreb na festival i tako dalje. Ili možda ja prosto ne igram u tih predstavama koji igram, ali za ovo vreme sad je malo drugačije od onoga kako je bilo pre 10 godina. I kako je to izgledalo, kakva je atmosfera? Tada je meni lično bilo draže. Postojao je neki kolektivni duh, mislim, JDP-a. Mnogim drugim glumcima, kada dođu u drugih pozorišta kod nas, bi film da deluje onako kao malo jedna stroga i zategnuta atmosfera gde su prosto bila su jaka imena i onda neko se u tom društvu i u toj klimi onako nekad malo osjeti ugroženo. Meni to nikad nije smetalo jer ispod toga zaista je bilo pravo drugarstvo i druženje i dobri odnosi. To je možda spolja nekome ko dođe izgledalo tako malo kao... Nije kao bifratelja 212 nekadaš. Nije, ali mnogi su se stvari promenili tad. Mnogi su prosto i glumci umrli, i mlađi i stari. Neki su otišli. Sve se to nekako promenilo. Mislim da se dosta promenilo dugoče i odlaskom, ali zaista bio stup tog pozorišta i uzor nama mladima i jedna vrsta pravog autoriteta i glumačkog i ljudskog. I mislim, kada je on otišao da ne samo, mislim, naravno i naša država i naše društvo i to pozorište koje skupilo i... Nenadoknadivo. Da, za mene lično su se nekako stvari dosta posebno promenile i nekako nije više isto kao što je bilo. Kako ste igrali s njim, kako ste se razminjivali na sceni, kako vi volite da kažete i šta ste naučili od njega? Mnogo toga, imao sam zaista sreću veliko da igram s njim. 3 ili 4 predstave, više se ne sjećam, od kojih smo u nekim bili baš onako direktni partneri u sumnjivom licu. U sumnjivom licu najviše. Igrali smo u Metamorfozama i Kako vam drago, ali u sumnjivom licu smo baš bili direktni partneri i igrali smo tu predstavu dugo i često. I Glog je bio prosto
fascinantan na svoj način, zato što je bio, naravno, veliki glumac, ali je čovjek koji apsolutno na sceni nije imao nikakvu sujetu, nikakvu zadršku da se nešto pusti, da se zaigra, da proba bilo što novo i nije, kad prosto imate priliku raditi sa tako dobrim glumcima, ništa nije sramota. Nema sramote na sceni da se nešto uradi, da se nešto pokaže, da se nešto odigra, nego to što se dešava na sceni je istina i samo to postoji, ništa drugo. Nikad od njega nisam osjetio bilo kakvu vrstu, ajde da kažemo, nekog neprijateljstva ili nekog, uslovno rečeno, sujete ili da on mene doživljava na bilo kakav preteći način, niti bilo kojoj interakciji s njim na sceni nije postojalo tako nešto. Prosto veliki glumci su toga na sceni operisani, bitno je samo ono što se na sceni dešava. I to je jedna stvar. Druga stvar koju sam naučio od njega, da sam imao priliku da vidim, nije postojala predstava u kojoj mi je dao 150%. On dođe umoran i kaže, evo danas ćemo malo lagani, ali 7. minutu predstava je već mokar, već igra punom snagom, nije ništa ostavljao za sebe, što je meni bio lekcija u nekim trenucima, nekad te savladaju obaveze, umor, razne druge stvari, pa i nisi nešto raspoložen, pa dođeš, pa nekako jedno izvlačiš iz sebe, onda kad vidiš tog čovjeka koji nema nikom ništa da dokazuje, opet daje sve od sebe, to je onda velika škola i glume, a i nekog ljudskog karaktera. Koji su vas još glumci posebno inspirisali, koji su vam još posebno značili? Pa mislim, izvijete koje li generalno ovako? Generalno. Pa ima dosta glumaca koje volim i s kojima sam imao priliku i nisam imao priliku da igram, od koje prosto volim da gledam, od kojih sam imao priliku da učim, da gledajući. Što znam, Mić koji je jedan od tih glumaca u JBP-u, od četka sam radeći na hotelu naučio kako stih može da se govori. Naravno, postoje ti stari glumci, Mrgut, Miša, Ceca, sa kojima su imam prigodiram trenutno u teatru na Brdu i svaku predstavu koju gledam s njom sam prosto svestan da imam priliku da delim scenu sa jednom legendom i onako puno mi je srce igram da iskoristim za sebe svaki taj trenutak. Pored njih, naprimjer sa Jacom, Đurišić iz Novog Sada i SNP-a sam igrao jednu predstavu. Najbolje glumica u Evropi, Zvanić. Tako je dobro nagrade. To je isto jedna energija sa kojom apsolutno nema nikakvih problema na sceni, nema laži, samo je istina i samo je taj trenutak u kojem se nalazimo i meni to strašno prija. Od glumaca sa kojima nisam igrao, raznih ima i naših i domaćih koje volim. Evo, skoro sam radio 2 dana na Južnom vetru sa Aleksandrom Nerčakom i to mi je isto bilo jedna od željena sa njim i prosto podijelim kadar ako ništa drugo i to je bilo divno iskustvo. Meni je on medličan od najdražih i domaćih glumaca. I od jednog velikog, između ostalih stranih glumaca, od Nevira ste nešto naučili, šta je Tamara? Aha, da, pročito sam nekako rekao da Tamara leži u izboru, znači da čovjek zna da proceni sebe i da izabere prave stvari za sebe, da ne odgrize nekada više nego što može da proguta, da ga ne ponese slava, popularnost ili honorar da prihvati neki posao, ili strah da li će doći nešto drugo, da prosto ima hrabrost i strpljenja da čeka i da vrati ulogu ako treba i da nađe ono što je dobro i da će moći da pokaže svoj talent i svoje osobine i svoje veštine i sve ono što ima. Pa to je divno, ali koliko je to primjenio u našem slučaju? Ja sam imao sreću da sam kao mlad glumac dosta uloga vraćao. I sreću da sam nastavio da radim posle toga. Mislim da to nije najpametniji put, nije put koji bih preporučio mladim glumcima da rade, pogotovo danas. Ali moje vreme kad sam ja počinjao je postojala ta, da kažem, ideja da ako želiš da radiš nešto ozbiljno, moraš da se odrekneš nekih komercijalnih stvari na televiziji.
Ako želiš da igraš u ozbiljnim predstavama, sa ozbiljnim rediteljima, ozbiljnim tekstovima, ne možeš da ideš na televiziju i da prihvataš sve živo i da se na neki način brukaš. Sada više nije tako. Sada se mnogo radi, sada mnogo glumaca izlazi svake godine i ako prosto hoće da žive od tog posla, mislim da moraju da prihvataju sve što im se nudi. To je jedno. A drugo što sam ja nekako video kroz svoje iskustvo, da se te, ajde uslovno rečeno, blamantne stvari ili nešto što je u našoj profesiji se smatra nekom rukom i tako nešto, se vremenom zaboravio. Se vremenom zaboravio, vreme prođe i onda kaže čovjek sebi, pa šta bi bilo da sam radio to ništa, vjerojatno bi bio isto tu gdje sam sada. I treća stvar, ako je neko zaista dobar i talentovan, on će naći načina da i u nekim malo lošim stvarima opet bude okej, da sačuva sebe i prosto svoju reputaciju, svoj talent. Ipak važite za glumca koji ne radi konvencionalne stvari i čije su uloge ne samo upečatljive, već i bazirane na velikoj literaturi i naravno tu je uvijek, skoro uvijek velika i značajna ekipa od reditelja do glumaca. Trudim se, evo. I kažu još ovo da pomenem da ne jurite vi uloge, nego one sustižu vas na ime. Biraju se. To nije bez razloga. Eto, možda nije. Ja sam nekako u startu se odlučio na taj put. Ja nisam sebe video, nije mi prijalo, uslovno rečeno, popularnost te vrste i da budem toliko prepoznatljiv na ulici da ne mogu da se krećem ili bilo što drugo. Meni je mnogo bilo draže da me smatraju dobrim glumcem nego poznatim glumcem. Mislim da tu postoje razlike između toga da budete zvezda danas, da se stikate za naslovne strane novina ili da ne izbijate iz emisija televizijskih, a da je nešto potpuno drugo biti dobar i cenjen glumac. I ja sam imao prilike da vidim Vlastu, Mrkuda i sve te glumce koji su trajali decenijama. I meni još kao mladom, ono, klincu, zelenom, u IDP-u, to mi se učinilo da je ono što ja želim da radim. Kada vidim Vlastu sa 92 godine kako dolazi veseo i raspoložen na predstavu i radi ono što voli i zezda se s nama na sceni i smeje se i uživa u tome, ja sam mi upozorio da to je to što bih ja želao. I onda sam se opredelio nekako za taj put, odrekao sam se nekih stvari u nekom periodu 20 godinama. Vidite vi kako sad neki drugi ljudi možda više rade, smatrate da ste vi možda zaslužili nešto, a neko drugi je brže negdje stigao. Ali s ovom perspektivom mogu da kažem da se vratim nazad, ne bih postupio drugačije, jer opet nekako stvari dođu na svoje. I godinama ako birate prave stvari, ako ih radite profesionalno, vredno, savjesno, najbolje što umete, gradite prosto svoju reputaciju i svoj stil nekako kao glumac, ono s čime želite da vas povezuju ili kako želite da na vas gledaju. I onda mi je sada drago kad ovim godinama nekako ubiram plodove toga što sam se odricao od nekim godinama i nekih honorara i popularnosti i ne znam. Mnogo je teško gledam u trenutku kad nemate ništa, ja sam došao iz malog grada u Beograd, niti znam koga, niti imam koga da me tu nešto pogura, preporuči, sam moram za sve da se borim, sam da se izdržavam. A imate priliku da zaradite neki novac, zovu vas u sapunicu, ovo ili ono, pa je mnogo teško u tom trenutku reći ne, hvala, ja želim raditi nešto drugo. I bilo je mnogo trenutka kad sam mislio da li uopšte postupam normalno, da li trebalo da uzmem to, pa koga boli u ovo, sve će biti okej. Ali nekako sad mi je drago što je sve tako kako jeste i sad sam nekako na nekom drugom nivou u svojoj karijeri, gledaju me drugačije i doživljavaju me drugačije i nude mi drugačije stvari, neko mi neće ni ponuditi sad neku u gluposti ili budalaštvu, nego mi nude uloge sa kojima mogu nešto da radim i koje me ispunjavaju dok ih igram i dok ti pripremam dok radim. I tako smo pozorište čalovi, ali nažalost ne uvijek, s obzira i kad se skupi najbolja vrhunska ekipa od reditelja do glumaca i svih ostalih saradnika, scenografa, kostimografa, nekad se desi, nekad nekako, kako to može da se objasni? Kako je to čudo? Da, to jeste stvarno
nevjerovatno. Bila je jedna predstava, zvala se Kako vam drago. Bukovski je režirao. Igrali su svi glumci koji su tada nešto, kako da kažem, znači. Voja Brajević, Boris Isaković, Glogovac, Đuričko, Nada Žari, Sonja Kolačarić, Marko Bajčević, Marinko Mačkaj. Sigurno sam nekom zaboravio, ali to je... Da, uslovno rečeno da kažete, podelost, i to nije bio prvi put da su takve stvari događaju. Ali jednostavno, nešto se desi, stvari se ne uklope, ne legnu na pravi način. I predstava bude, eto tako da kažemo, ok, ali ne bude onaka kako biste mislili da će biti s obzirom ko tu predstavu radi. To je neka magija koja se ili desi ili se ne desi, bez obzira da mi uložili malo ili puno truda. Mi uvijek radi predstavu najbolje što mogu, nikad ne gledam da to otaljate, bilo što slično, koji date svoj maksimum. Ali od mnogo stvari to zavisi, reditelj je tu, tekst je tu, mnogo delova koji treba da se uklope, i kada se to desi, to je onda zaista fantastično. To je onda neka sinergija nevjerovatna, kada se sve te energije udruže, onda se desi eksplozija. Kako se osjećate tada? Uf, da, to je fantastično, takvih predstava nema toliko puno. Ima medita. Na primjer, Metamorfoza je bila jedna takva predstava. To je režirao Aleksandar Popovski. I igrali su, ne znam, i Glogi, i Đura, i Šuk, i ja, Jelena Đokić, Nada Šargin, Marija Visković, sigurno se opet ne bi zaboravio. Ali desila se neka vrsta ludila, neka vrsta energije, gde nam je svima bilo lepo u tome, svi smo se dobro osjećali. Od reditelja preko glumaca, scenografija je bila fantastična, muzika je bila nevjerovatna, i onda s publikom je ta predstava još neki veći nivo, i svaki put je bilo puno, svaki put je bila nevjerovatna atmosfera, i to je, koliko bude naporno i zahtevno, toliko se energije na kraju vrati i osjećate se fenomenalno posle tako neke predstave. Bilo bi dobro da sada pređemo malo i na film i na televiziju, na televizijske serije, s obzirom da su one poslednjih nekoliko godina uzele primat, što je možda jako dobro, a vi ste od Vojne akademije, pre svega osvojili, zahvaljujući ulozi Risa, veliku popularnost našeg gledališta i čak izazvali višednevnu nacionalnu žalost kad je taj lik poginuo u seriji. Pa da li ste to uopšte očekivali, kako ste to doživjeli, je li bilo poziv, zato su zvali novine i bilo je svakojakih pitanja i može li ikako taj Ris da se vrati? Jeste, bilo stvarno blesavo na neki način. Zeka reditelj, on je došao na tu ideju. Mislim da je to bio neki period. Vojna akademija je bila, po mojom mišljenju, posljednja serija pre ove velike ekspanzije televizijske. Posljednja serija gdje se cijela porodica uključila uveče da gleda to, prosto nije bilo ništa drugo. Imala je nevjerovatno gledanost, svaku epizodu je gledalo između 2, 3 i više miliona ljudi. I onda, prvo zato je bila jako prepoznatljiva i popularna, jer nije bilo mnogo izbora. E onda je Zeka, majde, gledajući te strane serije koje su isto, nemoj da se razvijaju u nekom prethodnom periodu, došao na ideju da tako nešto napravi kod nas, da jedan od glavnih likova za koje se publika vezala, pogine, prosto nestane. I to je bio za publiku šok. Dobijao sam milijarde poziva i da se jedan na televiziju, emisije, ugostovanja, da pričam o tome, pisali su mi ljudi na društvenim mrežama. Padala je histerija, plakali su deca, porodice i tako dalje. Što je meni bilo simpatično, jer znači da su se ljudi negdje vezali za taj, za tu seriju. I za volim se. Za taj lik, da, koji, iskreno rečeno, ja kad sam dobio to da igram, taj lik nije bio nešto posebno napisan. On je prosto bio jedan pozitivac u celoj priči, a pozitivici su malo nezahvalni za igranje. Malo su dosadni. Da, čutljivi, pravični pozitivac, nema nekog soka, nema nešto zanimljivo, tako je. Ali to mi je bio prvi posao na televiziji, rekao sam, ok, ne mogu više sad da moram da uđem u to i vidjet ćemo šta će biti. I kako je serija išla, bila je sve popularnija, suvrča.
I onda kad se to desilo, to je čini mi se od cele serije publici ostalo najurezanije u pamćenje i u mozak, da se tako nešto desilo i taj šok. I odlaskom iz te serije, na neki način, ja sam dobio mnogo više nego da sam u njoj ostao. Time što su me ubili kao lika su mi učinili zapravo veliku uslugu, da sam se na neki način izdvojio ljudima u percepciji. Tek onda ste shvatili koliko ste zapravo popularnost stekli. Pa da, zavisno. Da, koliko to se bilo prepoznatljivo. Da. To se nije ranije dogodilo, ja bar ne znam. Da, ne znam, vjerojatno nije. I usledila je potom jedna jako ostala serija, jako važna i možda prekretnica u vašoj karijeri, po meni ste malo pre Šuškića, koji je krenuo najpre sa korenima. Da, da eto, tu je, kako kažemo, pominjamo ljudi koji su mi na neki način obeleženi u sadašnju karijeru. Ivan Živković, reditelj, svakako jedan od njih. Mi smo se pre toga nešto poznavali i radili smo zajedno neku našu seriju koja se zvala Komunalci, koja je išla na YouTube, nešto smo se sezali. I kada je on dobio to da radi, ja sam čuo da će se ta serija raditi i baš sam nisam čitao roman, jer sam uzeo da pročitam roman mnogo pre nego što sam dobio ulogu i pomislio sam, uff, kako bi bilo dobro da učestvujem u ovoj seriji, ovo je nešto što je blisko mom senzibilitetu u glumačku. I tako su se stvari nekako desile da me Živet pozvao. Ja sam se, koliko god sam mogao, spremio za to snimanje, mislim da sam znao knjigu namove, da sam znao ne samo sve o svom liku, nego cijelom romanu, o svim drugim likovima koji se pojavili i šta se sve dešava, nekako mi je bilo veliko uživanje i zadovoljstvo da se što temeljnije spremim i uđem u tu romanu. Cijelom uz dobro se će osjeća. To je usledilo kasnije, da, ali sam taj roman i sve to mi je bilo onako predi neki televizijski projekat za koji sam se na taj način spremao i u toj meni. I htjelo bih pomenuo, kada smo došli da snimali smo Jagodinu, odnosno selo pored Jagodine koje se zove Račnik. I u sve veličine Lavošević. Da, upravo sam to htio da kažem. Ja sam snimao prvi dan i drugi dan je trebalo da snimamo veliku scenu za večerom. To je u romanu jako velika scena gdje se oni za Božić nađu i gdje se svađa između oca i sina i cijela ta porodica se raspada na praznik. Onako baš je teška jedna srpska scena. I kao došao je Žarko, ako možemo kao to večer da se nađemo da probamo pred sutradan pred snimanje, ja je naravno potpuno spreman, znam sve, svoj tekst i sve o svom liku, apsolutno. I imam neku predstavu kako sad sve to treba da izgleda, taj Aćin, moj otac i tako dalje. I dolazi Žarko, sad nalazimo se u hotelu, u sobi i krećemo polako da radimo scenu, on Igor i ja. I Žarko počinje da glumi na jedan način na kojem je uopšte nije palo na pamet da taj lik može da se odigra. Ja sam nije zamišljao što potpuno drugačije. A sad kreće nešto potpuno neočekivano za mene, ali apsolutno tačno. I ja sam samo shvatio da ja nemam šta da glumim. Jednostavno samo treba da budem tu i da slušam tog čoveka i da razgovaram s njim i da reagujem. I prošli smo kroz scenu jednom, ja sam bio fasciniran kao načinom koji je Žarko odigrao to i ta neka stara škola koja se meni jako dopada, ta neka prirodnost bez preterivanja, puna emocija i tačne radnje. Da sam ja otišao, recimo završili smo, ne znam, 11, pola 12, ja sam otišao u sobu i još 3 sata sam se spremao u odnosu na to što sam imao prilike da vidim. Da sutra budem što nekako bolje, što koncentrisanije i nekako sam pokušao da sve to napravo osobe što treba. I onda smo sutra radili cijel dan snimali tu scenu i svi su zadovoljni. Mislim da je zaista dobro uspjelo, da smo uspjeli to iz romana nekako na pravi način da pretočimo. Bilo je jako gledano. Jeste, da, jeste. I opet veliki roman, dobra literatura, dobri likovi, dobri odnosi, dobri motivi prosto koji se provlače kroz cijel roman. Mislim da ima stvari koje o nama kao narodu govore na jedan način koji mogu da budu korisni. I da onako seče tačno u srž srpskog mentaliteta i nekih naših
problema, što porodičnih, što društvenih, što političkih, što bilo koji drugih. Govorili ste u nekim intervjuima, nažalost, da je još uvek aktualno, što znači da ne učimo na svojim greškama. A meni se tako čini. Mislim, ne kažem da sam u pravu, ali i dalje politika nešto što deli ovo društvo, apsolutno, što nas okreće jedne protiv drugih, iako smo mi po mišljenju, mislim, ja, po mišljenju, mi smo zapravo jedan narod, nekako mali narod, malo plemenje. I uvijek postoji ta neka podela gde su jedni apsolutno protiv drugih, nema tolerancije, nema prihvatanja. Postoji samo borba za goli opstanak i to na račun bližnjeg svog. Mislim, meni je to onako teško da shvatim. Ja razumem da svako hoće da živi bolje i da obezbedi sebi i svoje porodice što konforniji život i da je politika često, ne samo kod nas, nego u celom svijetu, pa i kod nas, sredstvo da se do toga brzo dođe. Ali da to radiš po cenu blagostanja svog naroda i svojih sugrađana i svojih sunarodnika, to mi je nekako teško da shvatim, da svoju sreću zasnivaš na šteti nekih drugih ljudi. A mislim da roman je između ostalog i o tome govori, mislim. I uspeh prethodne serije ponovili ste i sa novog Vreme zla, u kojoj opet igrate sa Lauševićem, koji su likovi malo izmenjeni, ali opet ste otici svi. Da, jeste, da, to je cela serija, ta je čini se malo korak dalje, ono su na korene i obimnija je i složenija je u svakom smislu i produkcijski, i dramatoški, i u svim aspektima. I ponovo sam imao priliku da igram nešto što je meni lično bilo najzanimljivije od svega i nekako daleko od mene i ima sam opet veliki prostor da se pripremim i da nekako što temeljnije uspem da celu tu literaturu i materiju onako naučim. A samo snimanje je bilo jako lepo, uzbudljivo. Svi smo imali svest da se bavimo nekim finim stvarima, da pravimo jednu seriju koja je meni lično onako baš draga i po nekim mojim ukusima estetskim i uopšte šta bih ja volao da gledam od toga kako izgleda, kakvi su kostimi, kakve su scene, kako je režirano, kako je odigrano, sve tu je onako nešto što se meni lično dopada i što mi je nekako. Koje je oživljeno praktično to vreme. Pa i jeste. Da, jeste. I opet i koren. Dobro, da sad ima Vreme smrti, pa onda ide Vreme zla. Ali opet govori o jednom periodu gde se Srbi između sebe sukobljavaju, ubijaju, uništavaju, bore na pragu Drugog svjetskog rata, kada Evropi i svetu pred jedan od najsurovijih zavojevača i neprijatelja, mi koristimo to da se obračunamo jedan među sebe, komšija sa komšijom, otac sa sinom, brat sa bratom. Meni to zaista ne ide u glavu. Mislim, imao sam prilike nekoliko puta da radim na projektima koji govore o Prvom svjetskom ratu, Drugom svjetskom ratu i meni zaista nije jasno kako smo mi kao narod uopšte opstali. Kako je ostalo Srba uopšte u odnosu na to koliko smo se mi između sebe uništavali, kao da nam nije bilo dovoljno to što nas uništavaju s polja, što nas uništavaju drugi nacije, narodi, ratovi i ne znam ja šta. Uvijek smo koristili priliku da se obračunamo između sebe. To mi je fascinantno i dan danas kada vidim taj odnos i na ulici jedni prema drugima kako ljudi imaju, kao da smo, kao da kada svako izađe iz svog stana, izlazi na jedan neprijateljski prostor, jedno bojno polje gdje ti možeš da se izboriš za svoj život u odnosu na ostale druge. Kao da je divljina, a ne sistem neki uređeno društvo, a kamo li istina? A sada snimate novi serijal po delu Dobrice Ćosić. Možete li nešto da nam otkrijete od toga s obzirom da je snimanje u toku? Da, snimanje u toku. Vreme smrti se radi, sad to će biti najobjavljeno od sada, imaće 30 epizoda. Snimanje je za sad podeljeno u 4 etape, po 2,5 mjeseca. Ja igram Mihajla Radića, upravnika Valjevske bolnice. Sad su stvari malo promešane, neki glumci se ponavljaju, ali više nismo Žarko i ja više nismo Katić. A da li igra i Žarko? Igra Žarko, igra Vojvodu Mišića. Div. Da.
opet jedan roman zanimljiv, slojevit, ponovo ima stvari koje su uzbudljive, emotivne. Opet kad vidite šta su ti ljudi prošli, kako je taj naš narod stradao i žrtvovao se. I, mislim da sam radio već kralja Petra koji je isti period obrađuje Boga. Znam da je u Prvom svjetskom ratu poginulo 1.260.000 Srba, da je poginulo 61% muškog stanovništva, da je potpuno cela šumadinska rasa ljudi nestala, da su poginuli najbolji, najhrabriji, najvredniji, najsposobniji. Mislim, to su zaista velike tragedije koje su mi prošli. Mislim da ljudi nemaju tu svest, prosto, da nemaju svest šta je sve prošlo, šta smo sve pretrpeli, da imaju tu svest da bi se drugačije opravili. Nadam se da će serija biti isto toliko kvalitetna i uspešna kao što je bila ova prethodna. Mi se, naravno, trudimo i radimo da se to ponovi. Projekat je veliki, sve je to ambiciozno i još je daleko kraj. Mislim da tek na proleće sledeće godine završamo i uglavnom većina moje uloge dolaze tamo krajem zime, početkom proleća. Ali se trudimo i nadamo najbolje. Prethodne dve serije su garancija da će tako biti. Ko je sa vama još u podelu? Osim Žarka Valašića, ko je još i Šušlika normalno? Da. Skazam tačno, ovu mlađu postavu Katića, Popera, Dragovića i kada su oni bili mladi, tačno da se sretim, znam da igraju Denis Murić, Aleksej Bilogrlić, Pale Mensur, znam da igraju Slavko Štimac igra, mislim, Aćima Katića, Voda Nikolić igra Tolu Dačića, Mićanović igra Pukašina Katića, Mira Janković igra Ovo Katić, jedna mlada bebica Teodora igra čerku njihovu, Milenu. Dosta glumaca, velika je podela. Žarko igra Mišića, Voja Bravić igra Vojvodu Putnika, Cvetković se odozorom igra Nikolu Pašića. Veogromna je podela. Mislim. A šta je tanca? Mislim da ne. Ovaj put. Pa to s nastavljenjem očekujem da to bi bilo dio. Da, nadam se. Da vidimo što pre, znači sledeće godine. Da, trebalo bi. Sledeće godine završavamo snimanje, a kada će početi da se emituje, nisam siguran. Verovatno jeste na sledeće godine, ali nisam ja pravo da sad odgovorim. Da, da. Pomenuli ste film Kralj Petar I i za epizodnu ulogu u tom filmu Za život dobili ste nagradu na filmskim susretima u Nišu, godinu dana pre toga nagradu Car Konstantin za glavnu ulogu u filmu Iskretnici. Moramo da pomenemo naravno i Šajtanskog ratnika, to je nezaobilazno prva velika uloga, prva značajna uloga na filmu, pa da čujemo nešto o tim ostvarenjima. Ja, da, Šajtanov ratnik je bio toliko davno i toliko sam ja u tom periodu bio mlad i na neki način nezreo da sam eto prošao kroz celo to iskustvo bez neke svesti šta mi se dešava zapravo, nego to su neki prvi poslovi gde onako opipavam i učim se i šta i kako i uopšte tehnologija snimanja i poslovni odnosi vezano za produkcije i tako dalje, tako da ne... Velika glumačka je ekipa. Jeste, da. Je to olakšalo ili otežalo? Nije otežalo, da, ne mogu da je bilo šta, da je bilo šta otežalo, ali kažem, to je prosto, to je jedan period mog života gde sam ja i dalje bio strašno mali na neki način, nisam uopšte ni shvatao ni gde sam, ni šta mi se događa, ni sam bilo šta iz tog iskustva naučio i poneo sa sobom, neko je to se jednostavno tako desilo. A Izgrednici? Izgrednici su došli, da, kasnije. I to mi je jako drago film, uopšte Zeka, naravno, posle se radi na Vojnoj akademiji, me je zvala casting. I ja sam tu dobio ulogu. Isto jedan lik koji je nekarakterističan za ono što sam do tada radio. Jedan, uslovno rečeno, bivši navijač sa Bajnice u Beogradu, jedan dečko koji je sa ulice, koji mora da se snalazi u teškoj porodičnoj situaciji, ostavljen sam sebi, prepušten, napušten i od roditelja i od, da kažeš,
tog školskog sistema, profesora i od društva i od svega, neki mladi ljudi u jednoj nemaštini i teskobi pokušavaju da se nekako snađu u životu i da se nekako usmere, iako niko nema da ih usmeri. Jako zanimljivo uzbudilo snimanje, snimali smo mislim 20 i kusur dana, 25-6 dana, sve noć bila. I jako uzbudilo i svi smo se nekako posvetili tome, pokušali da damo svoj maksimum, što se na neki način video. To jeste karakterističan film, nije onako za svakoga, ima neki svoj, da kažemo, autorski art pravac, i Zeka želeo da bude crno-beli u nekom malo drugačijem formatu. Nije, kažem, najlakše za gledanje i nije za svakoga, ali ko voli tako vrstu stvari, mislim da će mi to, da će mi to jako prijeti. I drago mi je što sam, eto, prosto dobio tu nagradu sa tim filmom, jer nisam iskreno očekivao, to nije atraktivna uloga u nekom smislu da na prvi pogled može da se vidi ovaj sve živo, nego ja sam prvo želao da radim malo drugačije, ali imao sam sreću da te godine živi i odlučio da je to. Da je to i eto, super, drago mi je. Bilo je tu još nešto od sreće. Da, možda. Nešto malo više. A kako to izgleda i što vam primanje nagrada tako na glumačkim susretima koji su posvećeni samo vašim ostvarenjima već toliko godina i decenija i šta vam uopšte znači nagrade? Da se setimo i ona na Zvezdinom pozorištu, najznačajnijem našem pozorišnom festivalu iz fonda Dara Čaletić za najbolje mlađu glumicu. Lepo naravno kada dobijete nagradu i kada imati za sebe neka priznanja, ali nagrade ne dobijaju često ljudi koji zaslužuju, nego eto, prosto mnoge okolnosti su tu u igri i zavisi od mnogo faktora šta će se desiti i kako. I nekad čovjek dobije nagradu za nešto za što zaslužuje manje, a ne dobije nagradu za nešto što je apsolutno zaslužio. Ja sam imao prilike da mnogo puta vidim da se to dešava nekom koji zaista zaslužuje, napravio je nešto fenomenalno, prosto ne bude nagrađena, bude neko drugi, tako. Tako da, lepo je što imam tako nešto za sebe, ali nekada neki da mi znači. To vas ne pokreće? Pa ne. A koliko vam znači aplauz? Naravno će to upozoriti? Da, upozoriti što znači, jer tu je u nekako direktnom prenosu vidite da li ste bili dobri ili niste, da li je to što radite došlo do publike ili to je nešto drugo. Mada meni je dugo godina i taj aplauz nekako teško padao. Nekako bi bilo, kad se sve to završi, jedan aplauz, ja samo nekako mi je neprijatno sam bilo sad, okej, ja sad privatno, odjednom ja privatno sad tu stojim i oni aplaudiraju i želeo sam što pre da se sklonim. A poslednjih godina drugačije malo gledam na to, vidim, doživljam to kao način da publika vrati deo te energije koju smo mi sa scene pružili i neki trenutak gde mi iskomuniciramo jedni s drugima, jer do tad je predstava i koncentracija i fokus na nečem drugom, a ovo opet mi je i drago ako vidim da je publika zadovoljna posle predstave, ako igramo komediju, da su se nasmejali, da su se dobro proveli, da su mnogo bolje raspoloženi nego kao kad su došli i ako žele to da vrate, sada i ja lakše nekako to primam. Što se upravo zatiče u ovoj istoj tribini, Lazar iz Stavske milionke, a pre toga Bijeli, za predstavu malo koje si igrali zajedno u Zvezdara teatru, kako uvek dobije aplauz posle neke svoje scene. Jer ga je Bijelo pitao kako je to moguće. I onda mu je otkrio, kad odigra ulog, kad odigra tu scenu, da se jednostavno iz zavese skloni i počne sam sebi da aplaudira. Onda pokrene pozorište. Kompletnu publiku, ali to je zaista jedna lepa priča. Laza i njegove duhovitosti. Da. Čuli smo dakle i o aplauzu, ali možda postoji neki koji posebno pamtite ili koji vam je posebno značaj da ste neke važne uloge u nekoj važnoj predstavi, neke od onih koje ste pominjali malo čas. Uvodeći da pamtim aplauze, pamtim neke predstave, izvođenja nekih predstava pamtim koje su, opet kažem, meni lično nešto bilo važno. Ali aplauze ne toliko, više izvođenja. Na primjer, ta predstava koju igramo, mislim, igrali smo dok
Branko nije preminuo, Branko Marija Mitković i ja, ali Bože zdravlja, jer ćemo je ponovno, naći ćemo neku zamenu. To je jedna od predstava koja je meni jako bila važna i za igranje i za neki moj razvitak. I imali smo periode kada smo imali šest predstava za redom. A kod nas se to redko kad dešava, igrate predstavu jednom, pa onda odigrate za 15 dana ponovo ili ne igrate mjesec dana i uvijek je nekako taj kontinuitet narušen. Pa onda kad smo igrali svako večer, onda se desi nešto novo. Odnosno, toliko ste sigurni to što radite i što igrate da prosto krenete da igrate nekom višem nivou. Toliko je to u vama da nema više razmišljanja, prisjećanja, nema racija, samo ste prosto neka vrsta, kako da kažem, da ne zvuči glupo, otvorenog nekog provodnika za to što se dešava i to je daista prava. I pred kraj bih naravno htjela da vas pitam o filmu i o sebi Bilo jednom u Srbiji. Naravno, mi smo dodatno motivisani, zainteresovani za to kako je nastao i film i serija i kako ste vi ostvarili ovaj lik koji ima jako fine manire. Da. Da, dobili smo prvo scenario, pa smo malo neko stvari popravljali, pokušavali da doradimo da to sve nekako na pravi način legne. I iskreno meni je bio veliki izazov što da savladam govor na pravi način, da budem pošten prema tom liku, da ne bude ništa kažem, podsmevački ili da je neka s nekim komentarom ili bilo šta, nekako bi bilo važno da taj lik bude razumljiv i simpatičan publici, bez obzira što je to neki negativac, ali on ima svoje motive koji nisu, po mojem mišljenju, toliko strašni. Mislim, on tu ženu voli i želi da joj pomogne i da sad bude srećan nekako. I da je osvoj. Tako je, da. I ima nešto u njemu što je ljudski i što je simpatično. Meni je bilo fenomenalno, bilo mi je zadovoljstvo uopšte da se spremam i da smišljam kako bi to sve moglo da izgleda i načine na koje mogu da uradim sve to. I naravno uspeto u pomoć koju sam već radio, koji je jedan od sjajnih reditelja i uživao da srađujem sa njim. I čini mi se da uvek napravimo nešto dobro. Tako da je to sve bilo veliko uživanje i izazov, naravno. I sve vremena vreme teško je jedno snimanje ume da bude naporno, ali i velika radost. I jako mi drago što sam ušte proveo ovde, dve godine sam proveo ovde po prvi put, čini mi se, mjesec dana i drugi put nešto malo manje. Bili smo smešteni u Osotince, u jednu kuću, ali ceo ovaj kraj je zaista prelep. Ideali kad ste dobro savlada. Da, ja uvek uzimam rezervu da sam ja nišli ja, a ne Leskovčanin, ali... Ne, no tu razlik. Ne, ja uvijek tu ne. Aha, dobro, pošto su meni nešto kao govore da malo ima i to, da neke reči se govore ovako. To je, to primam. Ali to je rađeno po lektorskim propisima. Imali smo pomoć Dijana Marović, je sjajna lektorka koja zaista vlada materijom i onda uz njegov pomoć smo sve te akcente rešavali, neke reči malo drugačije placivira. Naravno, na licu mjesta sam ispunio, pošto je tako velik, eto, kažemo, plesan je malo veseo, onda sam uvijek imao predloge od tih nekih ljudi iz ekipe koji su bili odavde ili su nam pomagali, šta je mogo se kaže, kao imamo neku sceni kad od radosti kažemo ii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 
kažeš, a neko ću. Tako da smo imali sreće koje desu. Da je bilo više tih starih drugih godina. Koja vam bi bila najdugovitija scena? Da ona kad objašnjavate raspored budući kući? To je super napisano, da, stvarno se vidi jedan Skorević koji se obogatio Bog za kapo i sad gleda da od svoje kuće napravi mauzolej, da ima i knjige koje nikad nije pročitao i da to bude mermerni kamen i ovo da bude veli veća vrata. To je ta megalomanija jedna megalomanija čovjeka koji nema, on ima samo megalomaniju, on nema nikakvu suštinu
šta i kako s tim novcem, nego samo da je veliko i skupo je da se to vidi i novac je sam sebi svrha. Mislim da bi to bilo prilično lako da shvati, imamo takvih primjera, svakodnevno na ulici možemo da vidimo milijarde, tako da mi nije daleko uopšte taj način razmišljenja, ali to je bilo simpatično je bilo isto kad smo se vozili u kolima, pa sad nešto treba da pevam operu, bilo je zanimljivih scena i duhovito napisanih, a i nekako taj karakter je prosto bio takav, da onda u svakoj situaciji on može da nađe nešto duhovito i smešno. Najteže je bilo kad smo morali da snimamo scenu kad me napadao Vuk, to je bilo grozno, jer smo Vuka je dublirao neki javni pas koga sam ja morao da držim tu na svoj vrat, a onda ga držim u nosa krzno. Ovako, njemu su vezali njušku nekim tankim končićem ovako. I uveravali su da će sve biti okej. I ja onda moram da se dobe po zemlji valje i potrgam. Ovaj javni pas kuka, mislim, to je bilo samo grozno. I kad ste to pomenuli, pošto ste igrali u ovoj čuvenoj stranoj produkciji snimanoj u Srbiji, u Beogradu, Koriolan sa Ralfom Fiennesom, kako to izgleda tamo, mislim, barem te škakljive scene gde je, naravno, bezbednost na prvom mestu, A to je tamo sve mnogo više nivo, mislim. Cela infrastruktura snimanja je drugačija nego kod nas, sve to mnogo ozbiljnije, mnogo više vremena se daje, ne možemo mi uopšte da se poredimo s njima i ljudi nekada nisu svesni u kojim uslovima mi uspemo da napravimo ovo što napravimo, a opet kad vidite sad u odnosu na te neke strane filmove ili serije, nekad i ne bude tolika razlika. Na primjer, ta serija Vreme zla, meni je ona i vizualno i tematski kako snimena, ne razlikuje se mnogo od nekih serija na Netflixu koje ja gledam. Mislim, tu je neko na tom nivou. Ali vreme koje oni potroše da snime to i koje mi potrošimo je neuporedivo i resursi, i ljudi, i znanje i sve to kod njih na mnogo, mnogo više nivou. Oni prosto imaju sebi luksus da daju da se maska sprema 4 sata pred snimom. Kod nas to je prosto neizvodljivo, jer nijedan producent neće da organizuje snimanje tako da 4 sata svakog dana izgubi na poslednje maske i onda, ma dobro, to ćemo ovako, onda se prave kompromisi, onda je to uvek onako malo ispod nekog nivoa na kome bi volili, bismo volili da snimimo. Da li ste upoznali Vanessu Redgrave? Jesam, da, jesam. Ovo je divno. Pa da, mi smo imali prilike s njim da komuniciramo, video sam je onako u prolazu, bili su tu na snimanju i oni su jako bili fini. I ona i on, pozdravio se tako i progovor koji reče, ali nismo svi imali prilike da se nešto više sa njima družimo, preparim ja. Kuma Radeta Šerbeđije koja me posebno oduševila kad je radio priču o njihovom prvom susretu kad je otišao u London i njeno garderobu postoje predstavu koja je igrala, ona ga dočekala sa ozarenim osmehom i rekla: "Rade, ona je znala kao dolazi, to je zaista divno." Da. Da neka tako velika svetska glumica zna koje dolazi, bez obzira što i rade velike glumaca, sada je naravno i on sa svetskom reputacijom. To je zaista divno. Kad u poslu naiđete na velike glumice koji su i veliki ljudi. Da. E, takve ste verovatno imali i u seriji koju je režirao Dragan Bjelogrlić, Senke na Balkanu. Aha. Da, ja sam tu jako malo pojavljio nekih... Ali upečali. Da, drago mi je ako je tako. Zanimljiv lik, naravno, mislim... Istorijski. Da li je to u izuzetnom smislu i opterećenje i veća odgovornost kad je neko poznat, kad je neko toliko bitan istorijski kao što je bio Fritz Pavlika Đorđević? Znate kako, to uvek na kraju zavisi od scenarija. Mi možemo da znamo istorijske činjenice o nekoj osobi do kraja i da se pripremimo u svakom mogućem smislu, ali ono što piše od scenarija je ono što mi moramo odigrati. Tako da, ako je knez Pavle ili bilo koji drugi lik u istoriji svih koga igram, napisan na određen način, ja igram to što je pisac napisao i zamislio. Kako je neko bio zapravo istorijski, privatno, to je jedna druga stvar, ovo je tumačenje tog lika kroz scenarij o kojem je neko napisao.
Tako da ima odgovornost, ali opet u nekom smislu odgovornosti nije toliko na nama, nego na nekome koje je osmislio to i smestio u određen kontekst, dao određene replike da izgovori i neke postupke da radi, to je ono što definiše lik. Ja sam se naravno pripremao istražio sam sve što mogu i na osnovu toga sam ja zamislio nekog čovjeka. Odigrao sam to onako, mislim da bi sad možda malo i drugčije i ustavnečeno bolje to odradio nego tad, jer opet kad tako dođete na neku veliku seriju samo na nekoliko dana i kad odigrate nešto veliko je prosto želja da to se bude kako treba i da nešto ne upropastite jer je mali prostor. Ali sam imao priliku da čujem jedan moj drugar koji je trener, zna jednog drugog trenera koji je, ne znam ja sad kako da našem u kontaktu sa Jelisavetom Čerkom i da je ona prokomentarisala da je u Senkama najbrže njemu u odnosu na sve druge serije gdje se pojavio otrlik, tako da mi je to baš drago. Kao što se Milanu Mariću desilo sa Dolatom, njegova Čerka je rekla da je to Dolat. I još imam sreću da u publici bude i Christian Bale. Da, lepo našim glumcima koji su zaista vrhunski i kao što je više puta Rade Ševljačija koji to sigurno zna rekao, mnogo su dakle naši glumci spremni od mnogih hollywoodskih. Moguće da. Apsolutno moguće. Vi to zaista zaslužujete. Hvala. Naša škola glupa. Imali smo nedavno na našem festivalu Live je najznačajniji kulturni događaj, ne samo u našem gradu, nego na celom području. I imali smo zadovoljstvo da prethodno izdanje zatvorite upravo vi, ali imali smo tu izložbu Fakulteta dramskih umetnosti Srpska škola glupa. Tu smo videli sve velikane, neki smo od njih i pomenuli i to je bilo jako dragoceno da čujemo od vas. Ja sada na kraju želim da vas pitam, samo, nažalost, bili ste kratko, ali koliko znate o našem festivalu Live i šta mislite, kakav je značaj takvih festivala? Da, nisam li u prilike da došao sam samo na Darkov poziv da zatvorim festival, nisam gostovao sa filmom ili nešto slično, tako da ne mogu da govorim o tome detaljno, nikad nisam, ne znam da li je to organizacija i produkcija ili kako je to već ide, ali... A koncept je najbolji filmovi, najbolji aktivni filmovi sa područja nekadašnje Jugoslavije. A glavni pečat festivala da je nagrada koja nosi ime Živojina Žike Pavlovića. To je, da, rediteljski... Rediteljski, da. Jako je, mislim, jako je bitno da tamo nešto postoji. Kultura... Koliko god sad bila skrajnuta ili ne, kako su vremena i šta sve se dešava u svetu, jako je bitna, zato što mislim da ona govori o identitetu jednog naroda. Ako svi znamo i volimo, ne znam ko to tamo peva, i replike i likove, svi imamo nešto zajedničko i svi imamo neke zajedničke referencije. Mislim da je film jedna od stvari u budućnosti koja govori o tome i koja osnažuje taj karakter i taj neki kolektivni duh i osjećaj pripadanja nekoj široj zajednici. Zato će možda taj osjećaj pripadanja nas navesti da budemo tolerantniji jedni prema drugima, da imamo više razumijevanja, više empatije, da se više nekako razumemo i pomažemo i mislim da je to važno. Shvatam sa druge strane da je život nekad jako težak i da ljudi se brinu da neke elementarne svoje potrebe zadovolje i neka goruća pitanja i probleme u svojim životima reše, pa ne stignu da se bave kulturom i da priušte to sebi. I to je ono što je tužno, jer svako od nas osjeća unutra neku lepotu kada se susretne s nekim umetničkim djelom ili s kulturom u ovom ili onom obliku. I to hrani i dušu, i mozak, i srce, nekako je siromačniji život bez toga. To su divne reči, za kraj dodala bih samo da je susret uživo sa izuzetnim umetnikom, kao što je bila večerašnja prilika, svakako oplemenjuje i zaista je ovo bilo veoma
dragoceno za nas. Verujem da je publika oživa, da je uživala i podsjetila bih na reči Milane Dragić koja je bila gost našeg festivala i koja je rekla: ako smo do jednog u publici dopreli, mi smo ostali. Pa hvala vam i nadam se da ćemo vas viđati češće i na našem festivalu Life i u raznim drugim prilikama i sa vašim ulogama i sa filmovima i serijama i predstavama. Hvala vam na pozivu, zaista sam uživao u razgovoru i eto, i ja se nadam da ćemo imati više prilike. Svako dobro.